Dalje. Kaže ovako, da li može druga pčela da uđe u drugu košnicu? Može. Ali samo pod jednim uslovom. Ako je košnica od te pčele uzeta i odnešena negde ili prodata, ta pčela negde sigurno mora da nađe drugo stanište, drugo društvo, drugu familiju, porodicu. Međutim, ta pčela, ako ide ovako, što kaže, ništa na sebe nema, teško će da uđe, jer ona ima drugi miris. Ali ako se vrati na nekom cvetu, pa je malo na nogicama stavila malo prah, pa je sa druge strane isto prah, pa onda malo tako, pa onda dođe na poletaljci druge košnice i samo što nam kaže čuk, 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 jer mogu ja, moja košnica je nema, jer mogu ja da uđem, evo ja sam doneo. Verovatno tako rade, ne znam, nemam, ali pretpostavljam. Zato sam i rekao može. Inače, ako su košnice u redu, kao što ste vi videli, su tu u jednom redu po stotinu, tačno svaka pčela zna svoju košnicu. Prvo što ona se orijentiše po suncu, ima ona svoje orijentacije, to je jedno. Drugo, što svaka pčela ima svoj miris, svaka matica ima svoj karakterističan miris. Tako da, ona stražarica, ona mora, ja sam rekao u jednoj emisiji tamo, da stražarica nekih 17 dana, ona sedi u košnici i radi druge stvari, i u tih 16-17 dana koliko ona živi, ona prima taj miris. I kad dođe vreme da bude stražarica, pa sve druge mirise ona odbacuje, samo poštuje onaj njen miris. Eto tako, ne može da uđe. Samo pod ovim uslovom. A rekao bi i ovo, pa i mi kad idemo negde u goste ili idemo na selo tamo, kod babe i dede, pa ne možemo da idemo sa praznih ruku. Kupi neke kekse, malo kaficu, malo šećer, obično stari ljudi vole šećer u kockama, pa onda još neke sitnice. I baba i deda, kad stignemo tamo, oni su radosni. Radosni što ste otišli vi, a radosni što su i dobili nešto. E, nešto slično i kod pčela. Ali da se mi dalje ne udaljavamo, nego idemo dalje. Kaže ovako, da li se trutovi zazimljavaju? Da li ste znali? Pa šta mislite? Svaku košnicu počinjemo sa zimskom pripremom negde od 1. avgusta. Znači, treba zadimljavanje, prihrana, da matica polaže što više jaja, da bi se izlegle one zimske pčele koje žive 6 meseci. E sada, kad su u pitanju trutovi, matica ne polaže jaja trutovska, neoplođena, polaže samo ona za pčele radilice. Pri kraju sezone, to je negde juli mesec, kada trutovi više nisu potrebni za oplodnju matica,
pčele same trutove izbacuju napolje. Što kaže, begaj više, nisi potreban, idi, umri tamo, ili ne znam kako da se izrazim. I one masovno njih izbacuju, da ne bi oni trošili hranu bez veze, bez neke potrebne potrebe. Bez potrebe, znači. Jer oni više za tu sezonu nisu više potrebni. Znači, trutovi se ne zazimljavaju, jer pčele ih pre zazimljavanja one ih poteraju. Znači, to smo završili. Trutovi se ne zazimljavaju. Vi znate, možda ste pročitali, da pčela može da ide gde ima paša i do 6 km u prečniku. Znači u prečniku. Oko 6 km, možda 7, ne znam. Ali po literaturi kaže do 6 km. Pa šta će da se desi, na primjer, ako se pitate, pa šta sada ta pčela otišla, uvatilo je mrak tamo na... Nema kada se vrati. Nema kada se vrati. Ona nema reflektore pa noću da leti, bez razlike što ona leti prema koordinatima. Znači, ona ne može da se vrati. Šta ona radi? Ona pronalazi neki list, ili ne na cvetu, nego list neke biljke, pređe sa donje strane i tu ona prenoći. Znači, tu prenoći, zakačena za list, i čim svane, ona put pod noge i pravac košnica i radi dalje. Znači, nema lenstvovanja. Nema tu da ja sam danas idem na bolovanje i tako dalje, nisam stigao. Da ne pričamo neke druge stvari. Znači tako, to je jedna sitnica koju možda niste znali. Možda ste znali, ali eto, ja ću da vam to kažem. Šta treba uraditi postupak prilikom uboda pčele? Kada pčela ostavlja žauku na ruci, može se desiti kroz bluzu, ako imate samo bluzu, odnosno ovaj kombinezon pčelarski, hoće i to bode, baš fino bode. Pa čak ima da vam ostavi i žauku na, jer svaka žauka na vrh, to ne može da se vidi, ima jednu malu kukicu i ona ga ubode u meso i automatski kad treba da se ona izvuče iz njenog zadnjeg dela iščupa jedan specijalni mehur u kome ima otrov ovaj što kad vas ubode malo bolucka iz početka pa posle malo kod nekih to možda otekne, pa onda kaže ja sam alergičan na pčelu i tako dalje. Šta treba uraditi? Znači nikako ne smete da onu žauku što je ona ostavila, bilo na prst, bilo na ovo, nikako da uvatite da soba prsta da je izvučete. Ne. Jer, kad ste vi uvatili s oba prsta, vi ste automatski stisnuli, ono kao pumpica, stisnuli ste onaj otrov i vi ste ga automatski još brže ubacili u sebe. Ne.